najważniejsze sprawy związane z dalszym rozwojem województwa i kraju. Programa Ria, Ria. U Murteru sam iznajmio kuću i bili su ta dva štapa. I kako sam imao samo ova dva na takmičenju, a možeš imat četiri ili tri, ja kažem, mogu posuditi ta dva štapa, kaže, možeš uzmi za takmičenje. I ja sa tim dva štapa, na jedan njegov i na drugi, mi se ulovi tune i dobijem drugo mjesto. 7 dana sam bio prvi i izgubim u zadnjoj minuti prvo mjesto. I neki sad prošle godine me zove prijatelj, kaže, biš kupio ta dva štapa, oću. To su mi šampioni. Tako da se meni svaki štap svoja priča. Veče ne miriše na rakove i školjke.